Već 14 godina u Jagodini besplatan autobuski prevoz u gradu i na svim seoskim relacijama koriste đaci i stariji od 65 godina, a od sada će na taj način moći da se voze i svi ostali. Prema poslednjem popisu u Jagodini živi 71.852 stanovnika, od toga nešto više od 49% na selu, a nema sumnje da će besplatan gradski linijski prevoz, koji obavlja lokalno preduzeće Zoran Rajzen, biti značajna ušteda za kućne budžete građana. Idem dnevno već 2-3 puta za grad i puno mi znači. Ovo nigde nema u Srbiji, inače živim u Nemačkoj, ovo je stvarno jedan izuzetak. Se redovno vozite? Pa redovno, kad dođem na ferije ja, redovno, da, da. Inače, i deca mi idu u školu, tako da stvarno jedan lep gest. Do sada je karta bila u oba pravca 280 dinara, skuplji je bio prevoz. Stvarno, ovo nema nigde u Srbiji, znači ovo je za svaku pohvalu. Da li redovno koristite gradski prevoz? Pa nisam redovno koristila zato što se plaća autobus, više sam pešaka išla nego na autobus. A sad, hvala predsedniku za besplatan prevoz. Pa ovo je neviđeno i nečuveno, ali je fantastično. Nezabeležena stvar. Što možeš nekom značiti u vašoj porodici? Pa svima znači. Ne samo mojoj porodici, bilo kome, svima. Mislim da će ostalim građanima to puno znači, pošto ne moraju da plaću kartu. Ja sam imala godišnju kartu, ali moje dece ne. Svakome, brate, u ovoj krizi, kako ne znači, ima 100 dinara tamo, 100, 200 dinara, 30 dana, 6000 dinara, ti ostaje u džepu. Koristim redovno prevoz, penzioner sam, ovo nije loše, mislim, ne može šta da kažem. To je super. Znači ti nekom od vaših kukuća? Ma kako neće, hoće. Za besplatan gradski prevoz Skupština grada Jagodine izdvojila je 118 miliona dinara, a opštinski odbor Jedinstvene Srbije u Ćupri i Leskovcu uputili su svojim skupštinama slične zahteve.